Za najpovoljnije računare i komponente, tu je za vas Bricks Computers. Da ste bre igrači i dobrodošli u novi video. Za današnji klip spremio sam vam vaš jedan od omiljenih serijala, a to je najsmešniji TikTok komentari. Ja imam informaciju da ti imaš mlađeg brata i da je tvoj mlađi brat išao u školu gradskim prevozom. Dobro. Kako to komentarišeš? Jel se on dosta razlikuje od tebe? Pa kao prvo, ono, nije imao dozvolu, mora da ide tako. Kako će drugačije da ide? Pa nisi ni ti imao dozvolu, pa si išao u školu tako. Pa imao sam muda. Šta? Brat kaže da je vozio bez vozačke dozvole do škole, imao je muda za to. Ne, ja moram opet pogledati ovaj TikTok, molim vas. Ja imam informaciju da ti imaš mlađeg brata i... Da je tvoj mlađi brat išao u školu gradskim prevozom. Dobro. Dobro. Kako to komentarišeš? Jel se on dosta razlikuje od tebe? Pa kao prvo, ono, nije imao dozvolu, mora da ide tako. Kako će drugačije? A ti? Pa zašto? Pa nisi ti imao dozvolu, pa si išao u školu tako. Pa imao sam muda. Imao sam muda. Mislim, prosto jednostavno. Ovaj komentar ima 3000 lajkova. Nice. Brat je vozio do škole, verovatno srednje, logično, nije baš osnovna, nimo toliko muda u osnovnoj. Brat je u srednju školu vozio sa kolima, ono, bez vozačke. Dobro, okej, pošteno. Ako imaš pare da platiš kaznu, radi to, brate moj, samo nemoj da ugrožaš ničiji život i uživaj. Dat Dalilas, a? It's different. Izgleda da se ova voditeljica zove Dalila, ali jedan lik je odlučio da joj dao ime Dudlila. Jako se ona zove Dalila, još jedan lik je želi da je primenuje u Tudlara. Šta? Zašto? Zašto? Neka mi neko objasni. Jedan bata hoće da iskaže svoje poštovanje sa komentarom respekt za muda. Ovaj bata želi da odstupi od NPC-eva i da napiše šta su naši intervjui i šta mi gledamo. Pa mislim, realno gledate ono što vam se servira i to što gledate, to jest to vam se servira zato što gledate. Prosto jednostavno, da to nema gledanost, ne bi oni to servirali. Shvatite da je tako. Zadruga postoji, zadruga se snima zato što narod to, nažalost, traži i gleda. Tako da, sami ste krivi za svoju nesreću, što bi se reklo. Ej, ovo mora biti cenzurisano, ali komentar kaže gutaš, možete provalite šta, i onda uvredljiv naziv za ženu. Da ti znaš koliko je to zdravo. Ej, jau! Da ti bi svaki put rukicu polizao kada baciš. Faj! Nečija ćerka, by the way, ali ja nisam tu da komentarišem, ja samo čitam komentare. Jedan dobar čika u poznim godinama je odlučio da podrži ovu mladu devojku i napiše vitamini. Dragane moj, bravo, svaka čast što nisi hejter, već daješ podršku. Neki bata bi očigledno sam probao, ali kaže postim, not today. Tata ponosan, kratko je jasno. Ovaj bata izgleda češće gleda i odlučio da ostavi komentar koji glasi: jel ti samo o pričaš, nemaš drugu temu? Mene zanima zašto ti znaš da ona samo o tome priča, a? Tomaša Ljivđija kaže: ja bi tebi ostavio, voliš ti zdravo, pošteno Tomo, to je njen posao, ne tvoj, ti si taj koji joj pruža to. Ti si proizvođač, ona je potrošač. Kaže sljedeći TikTok, ja nakon 15 godina u Njemačkoj. Evo, ja ću malo nešto reći na njemačkom. Guten Morgen. Duh. Šta ti je? Je ovo za... A nije zabagao TikTok? Ona je zabagvala. Ne kineski. Ne, jel kineski ili nemački? Bitten. Ma ti si mi trinkim kafe, ti slabo sprahje. Prahje na nemačkom je u prevodu kao govoriš jezik, šta god, znači ti slabo govoriš u tom fazonu. She's just like me, for real, for real. Brate, a pazi, nisi ti probao 15 godina u Njemačkoj, nego ona. Zamrzla žena u trenutku, ali bukvalno, ja sam mislio da je TikTok zamrzo. Ne, ona je trenutno iskočio i plavi ekran na PC-u i zamrzla. Ko je to? Ko je to Ivče? Ja znam ovog sa TikToka. Ja? Ivica poludi! Znam ovog lika, legenda. Ja se zjavam, a moram opet pogledati moj TikTok.
Ko je to? Ko je to Ivice? Napadeš, a? Ivica se uzbudio. Nice dog you got there. Koje rase, druže? She changed her position so fast, bro. I onda kažu da su svinje nepokretne i da su teške i da ne mogu ništa rade. Druže, svi ovu Ivca, moj spirit animal. He's like me for real, for real. Now, this is a certified Balkan moment. Jako mi se sviđa kako su komentari zapravo postali smešni i zanimljivi bez onih glupih starih fora. Znači, ovo je zapravo humor, svaka čast. Kaže, TikTok, hoće li neko reagirati? Pogledaj. Šta? Ne mogu da vidim, pogledaj. Sada je bijela dana, katastrofa. Šta? I zašto ovo ima 7000 lajkova? Šta bre usred bela dana? Kaj trebamo vidit? Ja ne znam, stvarno. Niko ne konta, veruj mi brate, ni ja, ali mi se jako sviđa tvoja profilna. Hasbula znači. Welcome to comments. Ali bukvalo, svaki put kad vidite neki cringe TikTok ili nejasan ili nešto što znate da je ono, da se može praviti mimovi od toga, vi ćete kliknuti na komentare. Dobrodošli. Nema priču. Pazi, jeste fora youtubera i tako to, ali zapravo se stvarno uklapa u ovaj TikTok. Nema ništa. 8 puta scope, brate, ovo nije 8 puta scope, ovo je 4 puta scope, najdalje, bukvalo. Lik misli da sam akinator. Jo, kad se setim akinatora, brate, te aplikacije, znaš kog sam se ja hajpao kad sam saznao da sam ja ubačen u akinator, to mi je bio ono uspeh života. Sada pravimo najsluđi za kraj, što se kaže, sirovu tortu. Dakle, ej, jo, šta radi ovaj lik? Donju podlogu, sirovi indijski orah. 160 grama indijskog. Izblendaj. Šta? Zatim, sirovi badem i stoku 150 grama. Šta? Dobro. 150 grama urmi. Ja sam već zaboravio šta prave, tortu kao. Okej. Okay. Ona troluje. Pokušavam skapiram. Dobro. Okej. Okay. Okej. Okay. Brate. Šta? Ovo je torta! Šta? Čekao sam neko vreme da skapiram o čemu se radi i zapravo, znaš kao, nije cringe TikTok, ali nešto mora da ne valja, znaš, nešto mora da je troll. I onda sam vidio na kraju kako izgleda torta. Torta in Ohio! Ne. U Ohio je dosta bolja torta. Ovo je torta made in Balkan, vrate. On Balkan, kako god. Kaći nije jasno kao i meni, odlučila je samo da napiše a zezate na sigurno. Nema druge, Kaćo, nema. Znači mora da troluju 100%. Jedna fina dama je odlučila da postavi jednu konstruktivnu kritiku sa komentarom. Lepo, ali izgleda ko govno. Sramota me da se iznese pred goste, iskreno. Hvala ti što si podelila sa nama tvoje mišljenje, dragice, poradit ćemo na tome da napravimo sljedeći put bolju tortu. Šta? Ja čekam dan kad će reći da je sve šala. A znaš šta je moguće? Možda stvarno samo troluju i namjerno pale ljude zato što znaju da će se ložiti, da će da ostavljaju komentare i da će im na taj način rasti popularnost. To je bukvalno izgleda formula za uspeh na TikToku ovih dana. Nema druge. Ok, imamo još jedan TikTok od istih kreatora. Srećan rođendan, da li može da bude vlog sa žurke? Ej, jo! Ovo su bliznakinje! Gledaj, iste su! I usually skip this part. Tako, razmislim, da li postoji stvarno sa bliznakinjama? Ajde. Bilo je preukusno hrane koje smo spremili ceđenih sokova. Iskreno, ovo izgleda ukusno! Ovo izgleda kao zec kad se onako poseren, bez uvrede, ali dobro. Igralo se i pevalo. Okej. Mislim da znam šta se ovdje dešava. Mislim da jednostavno ove devojke ne troluju ili tako nešto. I ne izgledaju cringe, već samo...
Kako da objasnim? Ne postavljaju TikTokove po današnjim standardima. Ne znaju kako da budu trendy, kako da budu cool, kako da se fituju u masu, već onako postavljaju šta se njima postavlja itd. Mislim da je samo to slučaj, ali komentari ne žele ni to da oproste. Jedan od njih glasi Sims Party. A da, izgledaju istina kao NPC-evi, da, slažem se. Šteta što sam propustio žurku, bila je strava. Žurka. Ovako je izgledala. Da, okej. Okay. Ne mogu da hejtujem ovaj TikTok, ali su smešni komentari. Nekima očigledno nije jasno šta se dešava, kao i ovoj Sari koja odlučila da ostavi komentar. Ne mogu da verujem. Bukvalo, nije jasno. Neko ih čak i podržava, kao ovaj Ognjen koji kaže: super, što me niste zvale? Mislim, šta čekate? Oće, dozovite ga sledeći put. A neko nam je jutro sustao na levu nogu i odlučio da ostavi komentar: rođendan iz pakla. Ovo je malo brutalnije, najiskrenije, ali dobro, komentari, šta ćemo, svako ima pravo na svoje mišljenje, jel tako? Lajkujte ovaj klip odmah sada, znači sad izađi iz full screena i lajkuj ovaj klip ako želiš novi deo najsmešnijih TikTok komentara. Mnogo uživam snimajući ovo, nadam se i da ti uživaš gledajući. Subscribe sa kanal kako ne bi propustio u budućnosti ove klipove. A mi se vidimo u sljedećem. Hvala što me gledaš, ćao.